Ostanak na ognjištu je starima koji žive u udaljenim visočkim selima olakšani projektom Centra za socijalni rad koji nosi ovaj naziv. Nekoliko meštana ovih sela angažovano je da brine o starijim komšijama, što se pokazalo naročito dobrim tokom zimskih meseci. Direktorka Centra za socijalni rad u Pirotu kaže da će ispitati mogućnosti sprovođenja sličnih akcija i posle februara kada završavaju realizaciju ovog projekta. Izuzetno je važno da sada u zimskim uslovima mi imamo zaštićene stanovnike koji su u ovim selima, gde se nosi hrana, kuvana hrana, i samim tim oni se i obilaze da prosto znamo kakva je situacija. Na stalnoj smo vezi sa predsjednicima mesnih kancelarija ovih sela. Centar za socijalni rad kupio je šporet Stevanki Andonović koji živi sama u selu Slavinja. Direktorka centra juče je sa predstavnicima štaba za vanredne situacije i radio kluba posetila Stevanku i predali su je šporet, paket hrane i sredstva za higijenu. Iako nema dobre uslove za život u svom domu, ova starica ne prihvata smeštaj u ustanovu socijalne zaštite. Ovo je bila dobra akcija, naravno, jer smo se svi opet vrlo brzo organizovali da dopremimo šporet gore, ako vidite kakve su uslovi na polju. I baka je izuzetno bila zadovoljna jer će ovo, kažem, poboljšati kvalitet života i prosto će, znači, doprineti malo boljim uslovima. A naravno, uspostavili smo i dogovor da, kažem, se i malo ti uslovi u toj sobi srede, da, ali moraju naravno svi da pripomognu, jer ne može opet neko sam ili institucija sama da to završi, nema ni mnogo sredstava, nema ni mogućnosti. Radnici Centra za socijalni rad u stalnom su kontaktu sa nadležnim službama i obilaze meštane udaljenih sela.